Kome je prijatno ovako? S vremena na vreme me pogledajte, samo da vidite da li sam dobro. Da li je tačno se više od 10 godina niste čuli s majkom? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Milica Pavlović? Da. Da li više volite baku i deku od roditelja? Da. Ja sam odrasla sa njima, mislim da je to negde i prirodno stanje. Sve na svetu što znam, znam zahvaljujući njima dvoma. Da li ste ljuti na roditelje što niste odrasli s njima? Ne. Ko sam ja da sudim nekome? Da li je tačno se više od 10 godina niste čuli s majkom? Da. Videla je jesam, nisam se čula s njima. Da li je istina da posle zarađenih 100.000 evra i dalje živite u iznajmljenom stanu? Da. Volim svoju publiku. I nije mi žao da zarađeni novac uložim i vratim opet njima. Fino sam dete. Da li su vam nudili novac da budete s nekim u vezi? Ne. To bi za mene bilo poniženje. Mnogo teška pitanja pitate. Da li ste ugradili silikone u grudima? Da. Da li su vas muvale devojke? Da. Uspešno ili bezuspešno? Bezuspešno. Da li ste nekad pomislili da možete budete u vezi sa devojkom? Ne. Volim šarmantne momke kao što ste vi. Da li istina vas je muvao Filip Krajinović? Ne. Šećer i voda, molim vas za pomoć. Da li istina ste plakali zbog uvreda Dragana Kojića Kebe? Ne. Da li želite promeniti nešto na svom telu? Volila bih da malo manje jedem kada trebam da budem baš zgodna. Ženski problemi, tako da, ajde recimo da, neka bude odgovor. Kašiku bih volila da probušim. Da li je istina da više od 2 godine niste imali emotivnu vezu? Da. Ne znam, mislim da je problem u meni, iskreno. Joj Bože, ko me naterao da dođem ovde? Da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Ne. Iako jesam, vi ćete to meni oprostiti. Test se završava, molim vas, ostanete mirni. Idemo dalje. Pa gde šta, gde dalje, gde ćemo dalje? Gospođice Palović, gotovi su rezultati iz testiranja. Hoćete sami da priznajete ili da vam čitam ja? Možda sam se jedno slagala, ali za ostalo ne znam. Da li ste ugradili silikone u grudima? Namerno sam to rekla, baš da vidim šta se tu dešava. Da li je ovo namešteno, da li vi tu folirate, ali uhvaćena sam očigledno. Morala sam da proverim. Ne zamerite. Ne delujete mi poverljivo. Da li istina vas je muo Filip Krajinović? Možda i jeste, da ja nisam znala. Pa zato sam i sama. Da li istina ste plakali zbog uvreda Dragana Kojića Kebe? On ima jednu epizodnu ulogu sa početka moje karijere, tako da verovatno u nekom momentu i njegova kritika me zabolela, pa sam plakala, ali ne sećam se nešto preterano. Idemo dalje. Pogledaj šta, gde dalje, gde ćemo dalje? To bi bilo to. Hvala puno. Hvala vam na odvojenom vremenu. Nema na čemu.